Idemo u thrift shop. Second hand. U Zaprešić. Ustanovili smo da Mate ne zna vozit. To stil Luka. Clubman. Aj. Jump. Lovi golubove. Run Forest. And there she goes. Zašto ne svaki? Nestala je u divljini. O, čekaj. Sad ćemo mi to dokumentirati. Radi do 2, a sad je... Koliko je sad? Ne vidi se ništa. 14:08. 8. Pa smo našli jedan puree do 3. Oh, get wrecked. Kaj ćemo sad? Sad mi moraš kupiti čokoladu, idemo u dućanu i kupiti čokoladu. Ti si meni dužan 10 kuna. 20. Kupio sam ti sladoled, to je iz prvog vloga. To sam ti vratio. Ne, nisi. I još 10 kuna za onu okladu. Ne, to sam ti se izravno zato kad sam ti pospremio suđe. Ne. I nisam uzeo tih 10 kuna. Jesi, neko je uzeo, ja ih nisam. Mama je uzela. Mama. A šta nije, prvo mi ključeve uzme, onda 10 kuna. U svakom slučaju. Šta je sljedeće? To tebi daje neka prava. Ok, onda ideš pješke doma. Hoć tak. Hoć tak. Ha? Onda ja vozim. Ću ti doma. Šta? Vratit ću ti doma. Ne, nećeš, to si zadnji put rekao. Idemo u slastičarnicu Liguano. Liguano. Liguana. Good look. Izgledaš kao onaj youtuber. Zašto se ne kaže... Mama, tiho! Zašto se kaže zaveži si žnirance, a ne kaže si zažniraj si vezice?